Metohiju je priroda lepotom bogato nagradila, ali metohijski Srbi sebe često smatraju građanima drugog reda, jer su im uskraćene elementarne civilizacijske tekovine, od slobode kretanja do struje i vode, a obrok iz narodne kuhinje često je i jedini koji tokom dana imaju. Na obalama Belog Drima i rečice Kline je istoimena varoš. U samom mestu i u desetak okolnih sela danas ima oko 300 Srba. Malo je Srba ostalo u samoj Klini ovde. Ima jedno 20 porodica, treba da ima, ja mislim. I kako živite? Pa dobro, da kažem, kako. Svako jako. Je li izlazite do grada, da, do centra? Da, idemo redovno, non stop. Kupujemo kod njih i tako sve, što treba. Namirnice sve mora kod njih da kupimo. Nema mjesta. Ili pa u Mitrovicu kad odemo neki dan i tako. Što je komplikovano ipak. Da. Pa kakvi su ti međususedski odnosi s njima? To što, dobro, ovako nemamo problema. Mi što se tiče nemamo problema. Možda neka mjesta ima, ako nas ovde nema. Što se tiče. A šta za Srbe ovde u ovom kraju predstavlja najveći problem? Sloboda kretanja, to je najveće zbog dece. Zbog nas nije, ali zbog dece. Ja, videli smo, imate čerku, 20-godišnje. Da, imam tri čerkice i sina. Oni su ove tri u Mitrovicu, a ovaj sin ovde u Vidanje u školu. I kako izgleda njihov život? Pa dobro, ja ga vozim svaki dan u školu, tako moram, i da ga vraćam. Kako se ti zoveš? Pavle. Pavle, koliko imaš godina? 10. Evo, tata kaže svaki dan te vozi u školu. Da. Jel bi ti voleo da ideš nekad sam, da s društvom više vremena provodiš? A, da. Kako je prošao letni raspust? Dobro. Kako si provodio vreme? Šta si radio? I kada si bio, da, šta si radio? Bio sam na more. Gde si bio na moru? Igalo. I u Baušiće. Pa sam bio... Je li to bilo nešto organizovano? Da. Sa kime si išao? Sa školom. Sa školom. Super, kakav je provod bio? Da. Super. A inače imaš li ovde drugara? Ne. Pa s kime se igraš? Sam ovdje. Uhoću se sam. Klina je mesto koje se ubrzano razvija, gradi, poprima urbane sadržaje. Međutim, do sela gde žive Srbi dolazi se lošim putevima, bez jasnih putokaza, a ruševine zarasle u korov svedoče o teškim vremenima i ranijim dešavanjima, u kojima je većina napustila domove i zavičaj. Danas uglavnom žive u povratničkim, novoizgrađenim kućama, ali krov nad glavom nije dovoljan za egzistenciju i miran život. U Berkovu se nalazi narodna kuhinja eparhije Raško-Prizrenske, gde se svakodnevno priprema i u okolna sela otprema stotinak obroka. Koliko puta sedmično je pasulja na meni? Pa kad je post dva puta, kad nije jedan put, jednom nedeljno. Šta još inače spremate? Kako pa, ide krompir, čorba, boranija, grašak, makarona i tako. Kupus. Kad je ovaj leti sladak kupus, kiseo kupus kad ima i tako. Jel ima mesa često? Ima mesa. Kad je sreda i petak, to je post, a ovi ostali dani, ponedeljak, utorak i četvrtak su mrsno se sprema, stavlja se meso i tako. Znači, ima mesa. Jeste vi jedina kuvarica? Jedina. Pa kako stižete ovo? Pa, stiže se. Koliko obroka dnevno spremate? Za 105 korisnika. I kad vam počinje radni dan? U pola sedam. U pola sedama, do 11 sati treba da je gotov ručak. Da se ovaj krene na teren i da se podeli hrana. Pa napadno? Pa nije, navikla sam ja sa to. I koliko za tih 105 obroka, na primjer, treba sada oljuštiti luka, šargarepa? Sve to, da, šargarepa, luk. I sve što treba. Koje su to količine? Pa je veli,
zavisi šta se sprema. Naprimjer, krompir, kad se, ovaj, kad se oljušta, trebaš 40 kilo krompira da očistiš i da iseckaš i da, da se stavi da se kuva. Počeš argarepa i sve to se sprema. Koliko vremena za ljuštenje treba i seckanje? Ja kad spremim jedan dan pre toga, spremim, očistim, ostavim ga ovaj, u frižideru da, ostoj, da, da bi stigao za sutra dan. Ne mogu da sve da stignem za ujutro, da, da kad dođem na posao da stignem da spremim i tako. Znači, danas kada se ovo sipa u posude i hrana krene ka korisnicima, vas čeka priprema za sutrašnji dan. Da, da, za sutrašnji dan, da. Je vam ovo prvo zaposlenje? Pa prvo, prvo. Ja, mi smo se vratili pre 8 godina. Ovaj, mi smo 99. izbegli pa smo bili 11 godina ovaj, u Kraljevu i posle 8 godina ponovo smo došli ovdje da živimo u, ovaj, u opštine Klina. Selo Veliko Kruševo i tako. I kako žive povratnici? Ovdje? Pa onako, Boga mi teško, ali šta da se radi, mora da mora. S nešto se snalazimo sa poljoprivredom, evo ja radim ovdje u kuhinji i tako, šta da se radi, nešto mora. Što su najveći problemi ovdje sada? Pa, bezbednosti, to, to je najveći problem za sad, nekako i danje nije lako, ali uveče još teže, znači kad pade mrak i ono sad baš nekako i napeta situacija, otko znam, nije sve jedno, nije ti kao ovaj, kao što je bilo pre 99. godine, a šta će, mora se izdržiti tako. Ima li incidenata, provokacija? Pa imalo ono u početku, sad nema, sad ono, šta znam je, mirno radimo tu poljoprivu, muž mi radi i tako ja radim ovdje kad dođem kući i tako sa svinjama neke i se održimo ovaj, krmeće prasilje i tako. Deca? Deca u Srbiji završili škole, šta da radim sad, oni svako svoj posao ovdje, posao ne može da nađu, mora tamo, tamo su završili i tamo radi. Da se radi, radi se, izlazak nema. Teško, teško, zatvoreno tako unutra. Ja vam znači puno ovaj obrok iz naroda? Pa kako ne, kako ne, dok mi odemo do prodavnice ovo. Tako. U koliko sela razvozite hranu? 13 sela. Koliko je to kuća, koliko? Pa kuće sad tačno ne znam, ali u nekoj kući imaš i po 5 osoba, po člana, negde ima jedan samo. Dva, zavisi. Pretežno su to stari ljudi, imaju dosta mladih, ali pretežno u nekim selima tamo iznad Kline su dosta stari osobe gde nemaju uslova da odu da kupe sebi hleb ili da spreme hleb kao neka što su radili, jer nema ni prevoza do, do Kline gde bi moglo to da se uzme i ovo mi izađe nešto mnogo, mnogo dobro. Koliko kilometara dnevno pređete? Pa 80 km imam teren. U jednom pravcu? To je ceo teren, dok, od davde kad krenem dok se vratim 80 km. Jel težak teren? Kakvi su putevi? Pa, putevi ima, ima dosta lošeg puta, ima i dobrog. Uglavnom teži je malo u zimskim uslovima kada, kada ima snega, jer ne čiste puteve ni glavne, a kamoli po ovim selima gdje ima Srba. Tako da je malo otežano, ali sreća ovih godina nije bilo toliko snega. Pa. Evo i mi kada smo prilazili ovdje u Berkovu, jedva smo shvatili gdje treba da se isključimo sa da. Glavnog puta. Da, nema ni obaveštenih tabli pored puta, to dosta ih makinjaju, pogotovo gdje piše srpska mesta koje znaju. Sklanjaju? Da, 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 ili hlome, ili prefarbaju sprejom, ili napišu tamo njihovo nešto ili tako. Jel imate incidenata nekih i provokacija, imali pa, neprijatnosti na putu? Pa desi se po nešto, ali ništa strašno, ništa što nismo navikli na to. Uglavnom, pa provokacije čisto, ono, znaš, Srbi smo i onda malo ne provociraju, neka znaju da opsuju, ali ništa strašno, navikli smo na to. Kako reagujete u tim situacijama? Pa gledam uvijek da reagujem smireno, jer ne treba mi nikakav problem sa njima, jer živim ovdje 10 godina već, nemam nikakvog problema da kažem nekih, što sam ovdje, ima nešto provokacije, ima svašta nešto, ali uglavnom rešava se to nekim tolerantnim odgovorima, da. Kako žive Srbi ovdje u ovom kraju?
Šta im je najteže? Pa najteže, pričam u moje ime, najteže, ja sam, da kažem, relativno mlad. Nemam gde da izađem, zatvoren si. Nemam omladine toliko da bi mogli negde da se skupimo, pogotovo ovde u ovoj okolini. Mladih ti što završe osnovnu školu, svi gledaju da se dokopaju Mitrovice. Jer ipak je tamo neki život bolje nego ovde, omladina, mislim. Tako, dok smo mi ovde zatvoreni, da nije, da izađeš negde slobodno u njihovim nekim restoranima, ne znam, izađeš, ali nemaš tu slobodu, nisi opušten, znaš, sedneš, a gledaš da neće nešto da bude. Kakva je komunikacija sa Albancima? Pa kako, s kim? Neko hoće da komunicira sa nama, on komunicira, a ko neće, ništa, nikom izbjegavaju nas dosta, tako da ima koji se druže sa pojedinima, tako dođu kad im treba, naravno, nešto, oni su takvi, drugačije ništa. Najvećom preprekom malobrojni Srbi u selima oko Kline smatraju nemogućnost zaposlenja, a oni koji se bave poljoprivredom proizvode uglavnom za potrebe svog domaćinstva. Do novca se teško dolazi. Ipak, krajem leta obavljaju se uobičajeni sezonski poslovi. Rakija šljivovica priprema se na starinski način uz malo inovacija. Savremen način spremanja rakije, pravilno pa, rakije. Da se ne bi se zuo i gazio u kaci, da ovo mi nešto čini se lakše. A nekada se gazila šljiva? Pa, to je bilo. Nis imao drugo rešenje. I kako ide? Nešto vas mašina muči. Pa šta znam, nema ništa će da se... Ja često ne staje struja ovde. Pa struje, boga mi ne staje. Jel da? Verovatno ima neki rad, ko znam. Ima dosta kvarova. Šta znam, pa i ne staje. Struje i tako. I šta sad kad ovo završite, kad usitnite šljivu, šta je onda sledeća faza? Sledeća faza je, vidjet ćemo koliko procenta šećera ima u sebi, ako nema dovoljno, moramo dodati nekih 2-3 kg po kazanu, to je na nekih 100 kg šljive, tako da, pa onda to stoji nekih 20 dana, 21 dan i onda je spremno za pečenje. I šta kažu gosti, je li dobra rakija, jeste dobar majster? Pa ako odu kući trezni, onda nije rakija dobra, znači, onda šalim se, pa pečemo solidnu rakicu, nije nešto ekstra, ali dobro, neki 50-20 stepena, ostavimo i dovoljno to za da bude dobro. Koliko litera napravite godišnje? E, pa sad zavisi i od roda, od šljive, nema, Bog zna, puno stabala, imam nekih 8 stabala šljive, pa bit će nekih 500 kila, 500 kila komine, tako, pa nadamo se oko 60 litara prepečenice, dobre rakije. Je vam neko pomaže? Pa pomaže mi supruga i sin i komšije dođu pa pomognu i tako. Deca su tu sa vama? Pa tu mi je najmlađi sin. Imam tri sina i čerku, odnosno čerku i tri sina, pošto je čerka najstarija. Čerka mi je udata, a vi nisu oženjeni još, bit će, nadamo se, od Boga zdravlje. Tako da, a čerka im živi u Leštene i ona ima troje dece, tako da smo, hvala Bogu, malo veće porodice. Ostali ste svi na Kosovu? Pa nismo svi, eto ja i supruga i ovaj najmlađi sin, dva sine su mi u Kragovicu, oni tamo rade. Bore se za život. Nema posla ovde, to je problem, jel? Pa da, pod broj jedan ovaj posao. Posao i šta nam je ova situacija? Viš kakva je iz dana uz dan, sve gora. Tako da ne znamo ni kud smo, ni šta smo, ne znam, vidjet ću. Kako to vama sve izgleda? Čega se najviše plašite zapravo? Plašamo se rata, jedino drugo ništa nas ne može faktički iznenaditi, a rat je rat. U nedostatku bilo čega što bi život u ovom kraju učinilo sadržajnijim,
svakodnevno okupljanje i čekanje toplog obroka iz narodne kuhinje i svojevrstan vid društvenog života. Ljudi popričaju, podele muku i svako nastavi svojim putem. I kako se živi ovde? Kako žive se? Dobro, nije loše, ali vali kad si ovo što nam daje baš je ovo dobro i ne znam šta bi radili. Ipak ovo znači mnogo. Ovaj obrok iz narodne kuhinje. Jeste, svaka i čas. Lepo nam spremaju, da nije to neko. Ali šta da radimo tako? Ovdje ima, evo, ova kuća tu, gore jedna. I ovaj mi devar. Svi smo ovi naši. Svi smo svojta. Svi dašći. Ima i dece? Ima, ima. Najviše dece kod nas ima. Ali moji su unuci došli ovde da bi učili školu. Sejamo bašte i to pomalo, plastenik i to. I sad smo dobili jednu junicu, a pre toga imamo koze neke. To je zahvaljujući crkvama i narodu. Ne mogu ja to da zaboravim. Ipak, kad ti neko čini dobru uslugu, moraš da mu pamtiš, da mu vratim. Ne mogu, ali da mu pamtim i hvala im na svemu tome. Kako se živi ovde? A nije lošo, nije lošo. Komšije dobri su nam ovde. I pre rata smo bili dobro s njima. Nema problema, niti ko od njih. Ovaj poginuo, niti od nas poginuo nisu za vreme rata. Samo što smo morali da napustimo 1999. godine, 20. juna smo mi napustili. I onda došli smo sad ovde, napravili kuću donacija, dali ni traktor, dali ni priključke i tako. Sad koji nisu se vratili, mi od njih radili su šiptari, a sad smo od njih uzeli imanje, rade ovi koji nisu došli. Koji nisu napravili kuće, a čekaju da napravu kuću, da ih napravi kuće, ne može da živi bez kuće, ne može da živi. Kad ste se vi vratili, koje godine? Mi smo 2011. godine. Novembra meseca. 2011. Ja i sin ovde zna, radi, ovde kuva u hranu, ovaj deljuje hranu, daje da danese njih hranu i tako. Zimi leti, nema to, tako. Dobro, nije loše za sad dobro, ako nadamo se bit će bolje ako Bog da, tako. I kako se sada živi, kakva je situacija ovde? Ovde je situacija nikakva. Šta je najteže? Nemamo vodu prvo za piće, drugo nemamo prodavnicu ni jednu, daleko sve, do kuće ne klina. Ambulanta? Ambulanta osvojene. Koliko je to daleko? Daleko, on preko 15 km, 17 km. I kako se snalazite ako se razvolite? 7 evra da platiš taksistu, pa da ideš da se pregledaš, pa za Mitrovicu, pa nazad, pa... Neki put platimo za Mitrovicu, neki put ne, po 25 evra. Za kod doktora. I tako. Znači, samo se nadate da vam ne treba lekarska... pomoć. Treba bogami. Treba. Čuo sam da nestaje i struja. A, struja često nestaje. Puno često. A kako se snalazite za namirnice, za vodu, za piće? Vodu za piće, šurak mi iz videnja, kola ima pa donese kad ide neki put u peć ili ovam u osajene. Kad mu je usput. Da. Ne, dođe i ovako, pomaže mi dosta da nije njega ne pitaj. Znači, nemate gde ni da se snabdevate, ništa? Ništa. Ima li mladih ljudi ovde? Nema, zato što to nema ovde nikakva strategija za opstanak mladih ljudi i nema nikakva perspektiva. Oni koji bi trebali da pokrenu strategiju, oni ništa ne rade, naprotiv. Rade nešto sasvim suprotno. I to ovi... Naši znaju, ali ništa ne preduzimaju da to reši, kako treba. Koliko vi imate godina? 35. I čime se bavite? Pa, uglavnom, preciznu mehaniku. Popravljamo satelitske antene, kompjuter i tako to. Ima li posla? Pa, slabo. S obzirom da nemam Srba ovde koliko bi trebalo da bude, da slabo ima i posla. Da li se sarađivati sa Albancima? U kom smislu? Pa evo to da...
pa ja vas angažuju za posao. Pa ja onako kupujem stvari, neke delove i to, ali recimo retko ko hoće sad da zove Srbina majstora. da mu dođe u kuću i to. Čak i firma neka koja bi htjela da mu posli, a znaju šta ja mogu da radim. Oni kažu mi ne možemo tebe da uposlimo jer si Srbin, ne bi mogli da te pošaljamo kod nekog privatnika u na kuću, teren. Da, na teren. Onda, tako da, što se tiče toga, a i drugih nekih poslova, nema perspektive ovde, sad za sad. Dok se neke stvari ne reše i dok se ne napravi neka strategija za opstanak uopšte Srba u Metohiji, mladih ljudi. S kime živite? Sa ocem, sa majkom i sa bratom. Ženitba, brak, porodice, ili planirate to? Pa to planiram, ali sad zavisi od okolnosti, od situacije i tako. Ponegde su nas zamolili da njihove okućnice i njih ne snimamo, jer su u više navrata imali neprijatnosti, od obijanja kuća do paljenja i pretnje. Retka su domaćinstva gde se čuje dečija graja. Dašići iz sela Rudice gaje troje dece. Vredno rade, uspešni su povrtari, a u sebi potiskuju volo koje svedoči spomen tabla na kući u kojoj žive. O nestalim roditeljima i o tome kako sa tim živi, sin nema snage da govori. Mene ta tema uvek dotakne i teško mi je stvarno da pričam po tom pitanju. Znači, dotakne me, to je veliki bol, znači, u mome srcu. Spremate sada dvoje đaka za početak školske godine? Sve od glave do pete, što bi rekli. Sve treba i ranci, i knjige, i garderoba, sve. Pa. Ali borimo se, opstajemo da smo živi, što kaže. Kako su deca, kako su đaci? Dobro su, odlično su, sve petice. Plan vam je da ovde ostajete, je li tako? Pa, tu smo, što bi rekli, na svoje. E sad, zavisi. To, šta će biti, ne znam. Jesi spremna za početak školske godine? Kakav si đak? Odličan. Sve petice? Da. Bravo. Jel imaš učitelja ili učiteljica? Učiteljica. Kako se zove? Goca. Kakva je učiteljica? Pa, nije loša. Nije loša. Sad će u trećem razredu biti još bolje. Možda. Jesi rađao još početku školske godine? Da. Kako si provela leto? Odlično. Gde si bila, šta si radila? Pa bila sam 10 dana na more. I nigde više. Ko te vodio na more? Preko Crvenog krsta. Kakvi su tvoji utisci sad sa ovog letovanja i sa raspusta? Pa dobro. Nije loše. Bio si na moru? Mm. To je prvi put da si video mor? Da. Šta ti je najjači utisak? Pa, meni se najviše sviđalo što sam bio na moru i želeo sam da ga vidim, jer nikad nisam bio i volim da vidim more. Dečja graja čuje se i u porti sabornog hrama Svetog Đorđa u Prizrenu. Sinovi sveštenika Slobodana Đorića, Pavle i Uroš, pre par meseci dobili su i sestru. Ovde je nedavno otvoreno i obdanište, što malobrojnim Srbima u ovom kraju budi nadu da je opstanak moguć sve dok se deca ovde rađaju. Moramo da zahvalimo prvo Bogu, a i našem vladiki Teodosiju koji se jako puno trudi i zalaže da to koliko nas ovde ima, da bude održivo i da čak što više ako je moguće da se vrati još Srba koji se do sada nisu vratili u Prizrenu. Naše malo obdanište, to je jedna mala zajednica naše dece, jeste u stvari dobar znak, jako dobar znak, jer do skoro je bilo samo jedno dete u Prizrenu, a sada ima već 6 dece. Tako da verujemo i nadamo se da će dece biti još više, da će nam biti potrebe druge prostorije, koje su mnogo veće. Od hrama Svetog Đorđa, kaldrmom Šadrvana i obalom Bistrice stiže se do obnovljene Prizrenske bogoslovije, koja je bila spaljena u martovskom pogromu 2004. godine. Velikim trudom je obnovljena i sada je predivno mesto gde mladi bogoslovi imaju jako dobre uslove za sticanje znanja. Tokom naše posete obavljane su poslednje pripreme za povratak učenika, doček nove generacije i početak školske godine.
poslednje su pripreme, sami finiš odmora i početak već naših radova onako u punom jeku za doček osme generacije obnovljene Prizrenske bogoslovije. Njih devetorica čekaju svoj prvi čas, čekaju da se oglasi ovde zvono kada će oni po prvi put ući u svoje učionice i započeti svoje školovanje u Prizrenskoj bogosloviji. Ukupno će ove godine biti njih 51, što je, eto, hvala Bogu, lep broj ovde za Prizren i za Prizrensku bogosloviju. Kimi, nedostojni mi usnami, ublažim Bogorodicu, česnješuju tvari. Na jednom prijemnom ispitu pre upisa naših kandidata u bogosloviju polaže se i pojanje na jedan način da deca samo otpevaju nešto, čisto da čujemo kako to zvuči, kakav je njihov glas i da li imaju sluha, ali kasnije u toku svih 5 godina se temeljno izučava pojanje. Jeste neophodno, znate da sveštenik dosta peva na svim službama, tako da je neophodno da vlada tom tehnikom. Ispod nekadašnjeg Dušanovog grada u jugoistočnom delu Potkaljaja je crkva Svetog Spasa, posvećena Vaznesenju Gospodnjem, podignuta oko 1330. godine. Podigao ju je vlastelin Mladen Vladojević i priložio zadužbini cara Dušana, obližnjem manastiru Svetih Arhangela u kanjonu Bistrice. I ovo zdanje je paljeno i teško oštećeno, pa potom obnavljano kao i srpske kuće u ovom delu carskog grada. Baš tu u Potkaljaji zatičemo Sinišu Cvetkovića, prizrenskog povratnika. On je jedini srpski filigranista u ovom gradu, poznatom baš po ovom drevnom zanatu i brojnim radnjama u kojima se prodaje nakit ručne izrade. Siniša je zanat učio od komšija Albanaca, katolika, koji su mu i nakon povratka u Prizren pomogli da ponovo počne da se bavi filigranstvom. Ovaj zanat je beskonačan zanat, jer sve što se nacrta može da se uradi. To su tanke žice, srebrne, mekane, sve što se nacrta može da se uradi. Mašte malo, jer od jednog dela možete 17 raznih detalja da uskladite da bude sve to kako treba. I šta je sve potrebno za dobrog filigranistu, osim mašte? Osim mašte, dobra volja, dobri živci, prste, strpljenje, dobar vid i alat. Sva lepota Metohijske kotline nekako izbledi u sudaru sa okolnostima u kojima Srbi danas tu žive, ali ta lepota je i podsticaj onima koji istrajavaju i čuvaju nadu da je opstanak moguć.